Pa mi smo uz muzej Ponešaga Pirot uzeli podatke i to smo skenirali. Trajalo je, nije dugo, ali smo mi bili zainteresovani, zbog toga je to išlo lako. Također smo imali pomoć i od udruženja istoričara Pirot i galerije Čedomir Krstić i zato smo sve lako odradili. Pa naš profesor nas je podstakao da napravimo, ali i mi smo želeli da podstaknemo naše građane kako ne bi zaboravili Jevreje koji su stradali pre 77 godina.